taj roast, ali uvek, znaš, i moraš da znaš granicu. Jedan put mi se samo desilo u Zagrebu, Lisinski u Zagrebu, to je kao kod nas dom sindikata. Ja volim da kažem dom sindikata, ona kompakt dvorana mi previše zvuči to nešto kao svemirski. Pitao me šta ćemo za Vukovar u sred Zagreba, ja sam bio malo mlađi, njih trojica malo popili, došao si bre na stand-up, da me pitaš mene to, znaš, odrastao sam, imao sam, šta sam imao, 12 godina kad se to, sve to izdešavalo i to. Rekao, šta ćemo, prijatelju, za Vukovar? Pa ne znam, daj, ono, fakat, ti meni reci, ja sam ti postavio pitanje. Pa rekao, evo sad da ustane, razumeš, Hrvat, musliman i Srbin iz groba, i da dođu, razumeš, da vide da vaša Severina, brate, sa sinom od Dragana Kojića Kebe, da slušate Cecu, razumeš, u vašim kolima, da imate srpskih stanica po Zagrebu i, i da ono kao, da je Merlin došao u Beograd, napunio, brate, 4 stadiona. Šta mislite, kako bi odreagovali, brate, Srbin, musliman i Hrvat? Ja bi se pogledali malo čudno, ono, brate, bili u fazonu, koji đavo nam je, bre, Burazeru, ovo trebalo, bre, mi smo, brate, izigrani ljudi, razumeš, i vratili bi se u grob. Eto, to je bio takav tajac. Ja sam izašao sa scene, ja sam dobio stajaće ovacije, ljudi su ustali, aplaudirali, molim me se vratim na scenu, nisam se vratio, otišao sam kući i to je to. Nisi vratio. Ali, da, da, ali roast, to ti je, znaš, da, jako škakljiva, znaš, jer dođe u klubske varijante, sad kad starim, pa mi više prijaju te pozorišne varijante, dođeš, odgledaš, odeš, a klubska varijanta, to je baš onako, znaš, dođu tako likovi malo zajebani, razumeš. Imao sam ekipu iz Partizana, došli su mi na nastup, a pored su bili fanovi, Bože, Pižon i Bošković, oni su zvezde i oni su ljudi došli sa porodicom fanova i tako da je. S druge strane su bili ozbiljni, zajebani igrači iz Partizana, razumeš, gde su počeli da mi dobacuju, znaš, neki lik krivi, to bukvalno su mu usta bila ovde, krivi, neki rošav izgledao ko Bonžita, je, znaš, stoje onako gledaju, ja sam i sad sve snimio, razumeš, i oni kreću mene da me zezaju, da me drndaju i tako dalje, i onda ja pitam ovog krivog, Burazeru, jesi ti krivo u ekipi, ovako gledam, reku, krivim se da nisam možda ja kriva, vidim da si ti nešto krivi, da si ti krivac u ekipi, dežurni, znaš, i kao, on kao, nemojte ga pekujemo mi sad kao brigljstvo ovdje, znaš to. Rekao, izvini čoveče, vidim da si nešto kriv. Šta je s Burazerom Božitom? Šta, o čemu se radi, brate? Šta se dešava? Jel? Šta je sa Klempom? Znaš, ovaj lik, pored njega Klempo, ovakav lik, brate, znaš, stoji i on kao vrti onu paklicu i kao... Znaš, i onda krenu između njih da se prozivaju. Jedan Bud Spencer iz mlađih dana za kivač, rekao, tebe zovu Bud Spencer, ovo ono. I vidiš, ovi krivi već počinje malo sujeta ga pukla, ego mu malo narušen. U kojoj te gepekujemo mi ovo, ono, rekao, dobro, krivi, mora staneš u red, da vidiš šta vas i ovdje radi. A zašto su, rekao, ovaj, tebe kriva usta tako? Ja sam ne znam da li mogu sada da se izlazim kad sam već pitao za roast. Ja, znaš zašto su sad izvini tebi, izvini, znam. Ja, znaš zašto su krivi tebi tako ovaj, usta kriva? Ka zašto, baki, kaži kao? A zato što ovim rošovom Božitim krim kurac zbog toga da su ti kriva usta. Ja, sad izvinjavam se, mislim, to je stand-up, nema tu neki sad, gledam se da to sve. Gde on, ozbiljno su se nasmejali i to sve. Hoću ti kažem, 500.000 puta sam dobio batine, sam mogao da dobijem batine od nekih mnogo zajebanih.